Ne trpim nasilje na internetu, možda je to zato što me ima vrlo dozirano u medijima i svaki put kad sam u medijima volim da imam neki dobar povod za to i pazim šta ću da kažem i kako ću da kažem. Jednostavno sve radim vrlo planski i odmereno, ne upuštam se u neke diskusije, skandale, pogotovo sa kolegama. Eto, desilo mi se jednom do sada, ali uglavnom ne. Tako da nekako sve je fokusirano na društvenim mrežama samo na moju karijeru i delimično na moj privatan život, tako da jednostavno stvarno nisam imala povoda za to. Nisam davala bar povoda za to. Pa imam tu sreću da mi ljudi uglavnom pišu neke dobre ili, ajde da kažemo, lepe stvari. Među svim tim komentarima i porukama desi se ponekad da ima i neka poruka. Naprimjer, ako se tiče mog stylinga ili izgleda ili tako neko da uputi neki negativan komentar povodom toga, to se ništa ne uzbuđujem, jer naravno da svi mi javne ličnosti ne možemo svima da se dopadnemo. Uvredi me ako neko napiše nešto na nacionalnoj osnovi ili ako tako neki govor mržnje se desi, to sam vrlo ljuta i to odmah sankcionišem ili blokiram ili izbrišem, jer mislim da su to jako ružne stvari. Pa na bloku su mi isključivo ljudi koji su nešto negativno komentarisali, na primer nacionalnu osnovu ili tako nešto slično, ako imaju neke neprimerene komentare za dete ili tako nešto. A kažem, isključivo govor mržnje ili nešto slično tome, to uvek ide na blok. Nisam se nikad, naravno, obraćala policiji, ali hvala Bogu nisam imala razloga za to. Mislim da je taj tip negativnih komentara sve zastupljeni na društvenim mrežama, zato što sve više ljudi iza nekog lažnog profila, bez profilne slike, imena i prezimena, želi da ljudima koji su na javnoj sceni upute neke ružne reči iz ko zna kog razloga. To je užasno, užasno ružno. Ja imam dovoljno godina i iskustva da mogu da se nosim i sa nekim ružnim komentarima, ali jednostavno mislim da je to strašno što se nedavno desilo ovoj mladoj devojci i jednostavno mislim da tinejdžeri ne mogu, nisu još prosto zreli i ne mogu se nositi s tim stvarima. Jer kad imaš recimo 15 godina ili 18, tad ti je mnogo bitno šta drugi misle o tebi i koje ne poznaješ. A jednostavno što si stariji, tad ti je sve to manje bitno ti je šta ljudi u tvojoj okolini, tvoji prijatelji misle o tebi. Tako da, to je jako strašno.